Dobar dan ljudi, kako ste? Danas dobrodošli u Head Soccer. Danas ćemo igrati malo, u stvari šta je lupam, prolupao sam, izvinite. Danas ćemo igrati malo Head Soccer, nastavljamo ligu, kao što vidite drugi smo. A imamo utakmicu manje od Chelsea, isti broj bodova, znači ako pobedimo, na prvom smo mjestu. I ja i sada počnemo. Igramo protiv Evertona, a Everton je 11. Ma odraćemo, šta se brine. Biće pegla, idemo. Jaj, opet dugo nisam igrao. Opet sam ispao. Gle, ne. Ja vidio i glupi ter. Još je on brz. To. Idemo, kakva golčina. 1-0. Izvinite što sam malo tih i što ne pričam. Neki članovi kuće spavaju. Pa moram da sam tih. I to, sad sam veliki. Ajde te vidim sad što će. Idemo. 2-0. Dobro, pobedili smo Everton. Samo pitanje kojim rezultatom, da li će biti još neki golić. I 3-0. Aj, četvorak. Ide, da li će, jaj, ajde brzo. Ajde. Lupa lopta. Nema veze. Mi smo, vidite da smo mi? Mi smo prvi. I to se meni jako sviđa. To što smo mi prvi. I nastavljamo, ajde. Sljedeću utakmicu igramo protiv Fulhama. A Fulham je 7. I njih ćemo da oderemo. Vidi ovoga Rooney. Vidi Rooney. Što uradi? Sam malo da primim gol. I da li će? I kakav gol. Gol godine. Pazi for. No. To, brate, thank you, nisi trebao. Što sam ovako brz? Moguće da sam kupio najvaš, pa. To. Jaj. No. Ajde da te vidim. Ćeš. A daj. Tek 1-0. Ajde, šta mi je? To 2-0. Pobjeda. Još jedna pobjeda i titula. I 3-0. Kako ih peglamo. Kako peglamo te lodonce. I ja. Još jedna pobjeda i titula. Šalim se. Prvi smo. Da li ćemo odigrati jedno 5-6 utakmica. I ovo sam dobio. Ajde da kupimo nešto. Kick više ne može. Jump. Ja i ovo ću. I to je to. Sljedeću utakmicu igramo protiv Aston Villica. 16. su. Njih ćemo da oderemo. Ko ništa. Jaj, to je ovaj neki bleč odvrat. Što malo nervozno. Jaj. Idemo, jaj. To zaleđen. Zaleđen je. I 1-0. 1-0. Sad ja mogu da sačekam ovako. Čekamo ovako, sad je 3 sekundi. Šalim se, idemo. Ja. I kakav gol, koji sam ja profi. 2-0. 2-0. Nemački. Ja. Bouncy ball, jaj. Ja.
Joj, bouncy ball, što mrzimo. Joj, šta je s ovim? Joj, brate, šta je? Ajde, sudija, tako, sviraj kraj. Ko ti dade pištolj? Prvi smo i dalje. I to mi se jako sviđa. Sljedeću utakmicu igramo protiv Blackburn, koji je 18. Njih ćemo isto da oderamo. I šta bi? Golčina 1-0. Ajde da vas vidim. 18. na... Primio sam go danas. A danas sam to da ne primim go. To vam nisam rekao. To sam ja danas teo da uradim. Joj. Joj, sad sam big. To. Idemo. 2-1. 2-1 za bolje. I 3-1. Kakva golča. I ja. Ajde, dođi. Ne. A ne. 3-2. Ne mogu da verujem. Ja, sad on ima polomljeno. Mislim, on je uvijek ima. Ovi 18. na tabeli me jako muče. Ne sviđa mi se ovo. Ne mogu da verujem. Joj, Andrej, joj, budalo je. Ajde, sudija pa. Ubit ću se. Odmah ću se ubiti. Joj, brate, slatki, joj. Stani, što je Chelsea prvi? Što je Chelsea prvi, imam bolju gol razliku. Ne može, a ovo će se popraviti. I ja ću da se ubijem. A, igramo protiv Boltona. Bolton je... Gdje je Bolton? Gdje si, Boltone? Gdje je ovaj Bolton, brate? A, posljednji. Njih bi trebali sad stvarno da oderemo. Vidi ovog zalizanog. Gdje si zalizani? Samo vej zalizani moj. Šalim se. Ja ne mogu da verujem, sad sam izgledam. Sad ću da izgubim ovu utakmicu zato što sam nervozan. Kad sam konj izgubim, što... Dobre. 1-0, nisam ni vidio gol. Na već, bitno je da je gol. I Dalić, 2-0. Ne znate kako se radi. Isto nisam počeo. Ne. Konjina je. Koji sam konj, glupi. I jaj. Siso je. Mrš. I kakav gol. Koji sam ja profi. 3-1. 3-1. Ajde, zalizani da te vidim. 4-1. Aj sad jedna petarda da pukne. I Dalić. I. A vidi ovo, 0 je sekundi. Sviraj sudija, ko ti dade tu pištolj? Drugi smo na to... Što smo drugi, brate? Da li zato što imamo više poraza? Moguće. Ajde, pukni, Chelsea, tebi nije bitno. Sljedeću utakmicu igramo protiv Swansea. Oni su... Gdje je Swansea? Gdje si Swansea, brate? Swansea! Gdje su, brate? A, 14. Dobro, nećemo da odremo. Ali oni su uvijek zeznu protivnika. Uvijek. Pazite što vam kažem. I... Joj, šugavi teren. Što mrzim ovaj teren. Ko napravi... I kakav lop. Što mrzim ovaj teren, brate. Ko je napravio ovaj teren? I Dalić. Je to 2-0?
Jes, sad će biti 3. Glupi teren. Ja. I 3 je. Ajde samo da se završi. Ne igram više na ovom šugavom terenu. Što? Koliko letim ovdje. To, brate, 4-1. 4-1. 5 je i pukla petarda. Prva petarda danas. 5-2. Joj. I... Joj, samo. Ne, joj. Pođi. Ne mogu da varam. Aj sad. Dobro, gotovo. Ajde, sviraj sad tako. I dalje smo drugi, ne znam iz kog razloga. Sljedeća utakmica je bitna. Ajde. Možeš ti, Andrej. Ajde. Protiv Chelsea. Ajde ih vaderam. Samo da ih dobijemo, to je bitno. Ne smemo ni nereš. Ne. Joj, koji stres. Joj, ne mogu da varam. Joj. Ajde. Koji stres. To sad je mali. Ne. Evo tu usro sam se. Ne! Joj, ukenjao sam se, ne mogu da igram. Joj, koji stres. Nijem, idem tako. Aj, to je Chelsea, brate. Nije to neki profit. I 2-1. 2-1, ajmo City, brate. Aj, sad samo da izdržim. 3-1. Dobro. Jaj, sad. Lakše diš. Pobjeda. Šjena pobjeda i titula. I 4-1. 4-1. Koliko sam opušen. Jaj. Koliko sam opušen. I hvala na gledanju, ljudi. To je bilo to za danas. Uživajte u gledanju, ja sam uživao igrajući. Vi tapnite dole like, vama je to lako, a meni će to mnogo značiti. Pa onda vidimo se do sljedećeg videa. Ćao.